Veliki pozdrav ide za Anu, veliki pozdrav ide za Jovanu, veliki pozdrav ide za Naidu, veliki pozdrav ide za Paki, veliki pozdrav ide za Semira, veliki pozdrav ide za Kristinu, veliki pozdrav ide za Leonarda. Tako da, brat moj, moja braća, ukoliko i ti želiš pozdrav u nekom od sljedećih videa, link mog Instagrama je dole u deskripciji. Obavezno klikni, zaprati me, razumiješ, i lajkuj moju posljednju sliku. A sad, naravno, možemo da počnemo. Danas je taj dan, posle mnogo otvorenih kutija, posle mnogo gubitaka, danas će Sone da konačno dobije nekog bravlera. Sone, nemoj srat, znači aj normalno uved video. Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli bratine u novi klip. Danas brat moj, moje braća, radimo nešto fantastično u Brawl Starsu, ali prije svega lajkujte ovaj video, idemo jedno 10.000 lajkova na ovom klipu i naravno svi obavezno se pretplatite na ovaj kanal ukoliko ste tu, ej, nemojte zaboraviti to zvonce u palcu, razumiješ, da vam dođe notifikacija kad god Sone izbaci video, razumiješ. Uglavnom, znači kad to uradite, dole u komentarima napišite hashtag jesam i ide srce na komentar. Jel to u redu? Pa normalno da je u redu. Znači ovako, jučer nije bilo Brawl Stars videa iz razloga tog što sam sakupljio kutije u Brawl Starsu. I kao što možete da vidite, skupio sam oko 24 kutije. Nije oko, već 24 kutije okruglo, razumiješ. Ali ne veze, o tom potom. I ja mislim, barem, razumiješ, imam 3747 trofeja. Brat moj, ja nemam Legendary Brawlera, nemam Mythic Brawlera. Znači ako danas ne dobijem ništa, pa ja ću ubiti, razumije. Ali ne veze. Također imamo u shopu i jedan mega box po sniženoj cijeni, tako da i tu ćemo da kupimo. Ako i tu ne dobijemo ništa, kupću još jedan mega box, znači i to je to. Da ne dužiš one više, možemo da počnem. E sad iskren da budim, ne znam koju prvu čest da otvorim, ajde počet ću s ovim ovde, znači počet ću s njim, neću ništa dobit vjerovatno, ba dobro, ajde dobro je tiket, može, nije problem, znači to može. Idemo sad na ove dole, znači tu njih ćemo lagano ćemo njih da otvaramo. Ne vjerujem da ću išta dobiti iz ovih običnih kutija, ali ako brat moj ne dobijem iz dva mega boksa i jednog big boksa nešto, razumiješ, pa ja ne znam za... Pa ja ću izbrisati igricu, pa hoću životam, lajkuj video, hajmo dalje, da vidimo ovako. Znači, ovdje smo dobili ništa, hajmo dalje, dobro, uuu, može 8 gemova, ma što ne bi moglo, brat moj, ma što ne bi moglo, znači, ima šta slađi, kad ovako iz običnog boksa ti dobiješ gemove, razumiješ. Znači laganici, 18 kutija je ostalo, to jeste ovih običnih, sad je već 17, jel tako, tako je. Idemo ovo otvort na brzinu, da vidimo, dajem bole nešto dobro. Dobro, još 3 gema, može, ja sam za, jebije, zašto ne bi bio. Okej, dobro, još jedan tiket, dobro, dajem bole nešto, daj mi, obradu mi je, dajem nekog bravlera. Brat moj, ostalo je još 14 kutija, znači, ajde sad, nemoj tu kliktat, Sone, nemoj kliktat gdje ne treba, čovječ. Ma šta se ovo vidio opet, nemoj Sone, polako, smiri se, nećemo žur, braćo, nema žurbi, još 2 tiketa, može, dobri su tiketi, mnogo dobra stvar, nisam ih kupovao još ni jednom, ili jesam, ne znam, jebika, tam nije ni bitno, znači još 10 kutija, daj bolam, pljuni nešto dobro, bolam, pa jel te, ja ne znam kako nije Brawl Stars sramota, druže, imam skoro 4000 trofeja, bolam, ja nemam Legendary Brawlera, pa šta se to deš, pa jel ovo igrica, šta je ovo? Daj bole nešto dobro, daj, obraduj me, idi, jebi se tamo. Joj, ja ne znam šta bi uradio, brat moj, znači, kad bi dobio. Okej, dobio sam, znači, ovaj, kako se zove bola, et sad, jebi ga, nije ni bitno. Znači, uglavnom, ono, puta 2, okej, da vidimo, oj, bože, dokad ću kliktat onda. Daj bolan, daj mi nešto dobro, još 3 gema, može, nisu loše ove kutije obične, nisu bez zajebanci, znači dobio sam gemova i zdravo, znači kao što vidite, gore imam 294, znači ova gema, što je dobro, ajmo dalje, znači sad već prelazimo na malo ozbiljnije čestove i vrijeme za koncentraciju. Bježi u pičku, ma, bježi, evo te otac, upala neka mušica u klip, brat moj, ba ja se razmahu ovdje, ne znam šta mi je. Htio sam reći, ne znam šta je njoj, ali slušajte me, bratine moje, ovako, svi dole u komentarima spamujte, dajte Sonetu Legendary Brawlera, znači hashtag dajte Sonetu Legendary Brawlera, hoću da vidim 2000 komentara, aj molim te, bože, hajde bolan, daj mi nešto, nema ovo, brat moj, ništa, šta je ovo?
Pa ja nikad gori ovaj Big Box nisam otvorio, jel se tako zove? Valjda se tako zove, nemam pojma. I da, uskoro znači ide ovaj besplatan Mega Box, što je mnogo cool stvar, jedva čekam da barem besplatnu kutiju viče i dobijem jednu kako treba od Bravo Starsa. Ne vezi, ovdje nismo dobili ništa, međutim, brat moj, vrijeme je za malo ozbiljnije stvari. Hajmo, idemo sad, daj molim te, daj bola, osvani. Jebem te živote, ja kad vidim ovu pecu, pa jel moguće ovu? Pa ja ne vjerujem šta meni igrica radi, pa života mi mog. Ma života mog, ja ne vjerujem šta meni igrica radi, jel ona mene zajebaje? Pa druže, sve ću pare sjeba. Hoću 100%, 10.000 lajkova, znači i u nekom od sljedećih videa kupujem, kako se zove, kupujem brat moj, evo vidiš, i ovdje sam dobio kurac, razumio? Ja neću još. Jel da kupim? Joj, ubi mene sada, ubi mene. Kako je jebenom, koje su mi šanse? Da vidim, jebote sunce, pa vidi ovo. Pa ja ću otvorit novi akaunt, imam ja ideju, otvorim novi akaunt. Bez zajebanci, je smiješno, ba, ali šta ti? Otvorim novi akaunt, brale, prije ću na novom akauntu dobiti ovaj legendary bravler. Nemam ni mitik bravlera, vidi ovo. Pa vidi ovo, čovječ. Pa jel ovo moguće? Ne, vezi, ovako ćemo. 10.000 lajkova, znači 10.000 lajkova, brat moj, znači kupujemo. Ej, u sljedećem klipu, nebitno koji je ofer bio, znači da bude 50 dolara, ja ga kupujem, znači nebitno šta je, moram dobiti tog bravlera, razumiješ, hoću reći, legendary bravlera, ali je bajga, šta da se radi, vidiš ti ovo, imam još 157 gemova, i mene sad ubi, ja bi sad kupio i ovaj ovdje, još jedan. Ma neću za sljedeći klip, razumiješ, tako da obavezno udrite taj like. Idemo sad jedan solo showdown, pa šta budi da budi, znači razočaruo sam se u pičku maternu, znači ne mogu vjerovat, bola, evi ovdje kako, de nek me ubiju prvog, znači, odmah idem, brat moj, iste sekunde idem, brišem igricu, bježi u pizdu, bježi, pusti me mater, jebe. Dođi jebem te u usta, bježi pokoj, jebi se tamo. Ozbiljna, pokoj je mnogo zajebam, bravler. E, vidi ovu sad. Drži, bježi, rostice, bježi, eto šaneta. Hajde, pofajtajte se vi, dobro je, neću prvi zaginu, razumiješ? Okej, to jeste nisam prvi zaginu. Evo, ovdje sam ga pushing, jesam 100%. Mrš u pičkuma. Oj! Bježi, joj, sad ako mi neko iz trave iskoči, ubit ću ga. Zaklaću ga, oću 100%. Bježi majmune, dođi do tusti. Tusi pičko, šta me ga... Stani, aj zajeba se aktivira ult. I pogide, pa ja... Jel moguće ovo šta se meni dešava? Slučajno aktiviraš ultu i zaginješ, nek sam zaginuo, znači trebao sam to odmah na početku. Jao, power 8, jao, Barley, inače, kao što vidite, 16. mi je ovaj rank Barley, tako da odigrat ćemo još jedan game, aj mogli bi ovaj game grab, zašto da ne, i to je to u suštini. Subscribeujte se još jednom, kažem, na ovaj kanal, upalite to zvonce, jer zna YouTube nekada ne šalje notifikacije ljudima, to je... Nije do mene, tu je do YouTube-a, šta da se radi. Tako da, kogod nije pogledao ovaj prošli video, neko obavezno pogleda. Ovaj je ovdje pushing. Znači, Barley je druž, aj zdravo. Jebi ga. Braćo moje, kako je krenilo, ja ću ovdje da izgubim. Znači, 100%, gledajte ovo. Pa ne mogu ja sam igrat, halo. Halo ljudi, bolam, pa kupte ovo. Vidi ovo. Pa gdje... Jo, vidio, ova Penny sam gine, znači ona je isto luda, ona samo gine, eto, sad ćemo pushing, znači, gotovo, ovdje smo izgubili, štaš ti, ova Penny, ja ne znam ko, otkud te, ma, što, izbriši Bravo Starsu, vidi, ova, nema ovo pojma, znači, bez jebanci, ja se ponekad razočaram, kakvi svi igrača ima, pa znači, ja sam doktor. Ništa, brat moj, me vraća, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, lajkujte ga, subscribeujte se na ovaj kanal i to je to. Veliki pozdrav, šanta, vidimo se i čujemo uskoro, boj!